Pod pokroviteljstvom Olimpijskog komiteta Srbije u našoj zemlji se po osmi put održava manifestacija pod nazivom Evropska nedelja sporta. U Pirotu se ovaj projekat realizuje po peti put. Imali smo puno sportskih aktivnosti, predstavili su nam se mnogi klubovi iz našeg grada, uspešni, manje ili više poznati. U sve to su bila uključena deca iz predškolske ustanove Čigajova Zmaj i deca iz osnovnih škola. Cilj ove cele akcije, ovog projekta, jeste promovisanje sporta, zdravog načina života i da nam se što više, ne samo mladih, nego i odraslih i starih ljudi uključe, znači, u ove sportske aktivnosti, da shvatimo koliko je to važno za naš život i za naše zdravlje. Pirot su danas posetili članovi Evropske komisije za sport. Danas nam je čast što su nam u goste došli predstavnici Evropske komisije za sport. Oni su danas organizovali našoj deci neka takmičenja. To je jedan projekat, kako da kažem, karavan Evrope. Oni idu po raznim gradovima Srbije. Ove godine 10 gradova, među njima je i Pirot. Danas su stigli do nas, nalazimo se u sali škole Vukarađić. Deca će se takmičiti u košarci, odnosno u davanju nekih koševa, poena. Za njih su spremljene neke vredne nagrade. Na licu mesta će najbolji takmičari dobiti majice sa personalizovane majice, a tu su i neke druge nagrade. Uz predstavljanje kluba Swan Dance Company i golf kluba Pirot, danas je izvedena i akcija Put oko Evrope. Učesnici su sa različitih pozicija na terenu šutirali ka košu, a najuspešniji su osvojili i vredne nagrade. Evropska nedelja sporta završava se sutra. Poslednjeg dana manifestacije u Pirotu će se predstaviti odbojkaški klub Pirot i odbojkaški klub Pirosi.